Evo, još 2009. godine predstavnici gradske opštine Zemun došli su da posete regionalni centar za talente i da vide u kojim uslovima deca rade. Tada su uslovi u ovom objektu bili veoma, veoma loši. Zgrada iz 1919. i možete misliti ništa dotle nije renovirano. Vlaga, propala stolarija, krov i tako dalje. I evo od tada do danas ta zgrada je potpuno renovirana od temelja do krova. Znači sve je promenjeno tako da deca imaju zaista veoma dobre uslove za rad i dogovorili smo se i sad da i dalje radimo na poboljšanju tih uslova i stvaranju još nekih drugih prostora za možda sutra da se otvori tu jedan regionalni centar za usavršavanje nastavnika zajedno s opštinom, što bi dobro bilo za i naše nastavnike i jeftinije za opštinu, a i ljude za unutrašnjost koji uvek vole da dođu u Beograd. Mi smo zahvalni roditelji, deca i ja i svi oni koji rade u centru za obezbeđivanje ovakvih uslova gde se zaista veoma pristojno i lepo može raditi. I još kad završimo i to grejanje koje je malo problem zbog tog što nema u blizini daljinskog grejanja, to će biti, možda slobodno reći, optimalni uslovi za rad i naša deca će imati zaista jedan kutak za sebe koji će biti uvek otvoren za njih bez plaćanja, jer nažalost danas deca nigde ne mogu da odu, nešto rade, uče bez nekakve nadoknade. Kod nas, iako ima neke nadoknade, gde morate, ona je simbolična, recimo 3-4 puta manja u odnosu na neke druge kuće koje se bave tim. Još jednom, ja se zaista puno zahvaljujem opštini za sve ovo što je do sada uradila na našem objektu i što nam je pomoglo.